čemu ti to pričaš? Na koje si se ti u stvari strani borio? Sa Markovim ocem ili protiv njega? Jesi li ti uopšte bio u ratu? Pa zašto puštaš tu svinju da stane gore kod tebe? Ti miš da ja ništa ne znam, da sam slep. A sad se ne usuđuješ da ih izbaciš napolje. Dosta. Ma šta dosta, bre? Meni je dosta kako se ti ponašaš od kako si se vratio. Ne mogu da te prepoznam. Ja sam te othranio, ja sam te podigao. A sad si tu, ne radiš ništa, ne govoriš ništa. Samo spavaš sa ovom. Govori tako, inače. Šta inače? Ja nisam ko ti, ja sam muškarac. Jesi li ti muškarac? Da li je tvoj Marko muškarac? Zašto ga sve cure napuštaju, ja ću ti reći, zato što nije muško. To će se jednog dana i tebi desiti. Šta misliš, zašto se ova udala za tebe? Trebala je samo vize. To ti ja kažem. Pogledaj. Danas se s ovim razgovara. Kakva su vremena? Bora, skloni to. Mama, čuti, molim te. Danas je moj dan.